Duško Radović, plavi žaket. Baš sam bio u plavom žaketu kada sretoh Vasiljević svetu. Da li zbog mene, da li zbog žaketa, prevari se, okrete se cveta. Ja joj rekoh, dobar večer, cveto, s dopuštenjem malo bih prošeto. Da li zbog mene, da li zbog žaketa, prevari se i pristade cveta. Taman sve to, kad zalaja pseto. Ja joj rekoh, drž se mene, cveto, da li zbog mene, da li zbog žaketa, prevari se, pridrža se cveta. Beše leto, kad je božur cveto, ode pseto, ja u polje skretoh. Da li zbog mene, da li zbog žaketa, prevari se, pa skrete i cveta. I logično, s obzirom da skretoh, plavi žaket na livadu metoh. Da li zbog mene, da li zbog žaketa, prevari se i spusti se cveta. Prođe leto i još peše sleta, sad se cveta mojom kućom šeta, iz razloga ekstra kvaliteta. Da li mene ili mog žaketa?